zapošljavati svoje rođake. Gdje vam je Horatinčić? A pop? Evo ga. Objasnite 270 kaznenih prijava, to objasnite. Objasnite klubom 270 kaznenih prijava. Gospodine, imamo rođendan. Objasnite šta sa Horvatinčićem radite. Zašto to radite? Nemojte, mi imamo se puno truda u ovom. Objasnite kako kupujete glasove. Objasnite zašto je na trgu Bana Jelačića šator. Napravio je najviše od svih gradonačelnika. I ovo je sigurno odradio. Da, najviše za svoj džep je napravio. Ali dajte, gospođe 100 godina, da je ništa ne reći. Sigurno je i ovo izradio Bandić. Dosta je bilo kriminala. Dosta kriminala. Dosta kriminala. Dosta kriminala. Dosta kriminala. Dosta kriminala. Kako se drugče s vama razgovara nego dosta kriminala. Zašto sa mnom? Zašto gospođe uništavate? Ne uništavamo se. Daljite pa... Smo tihi, pristojni. Zabit ćemo ti čavao ko HDZ-u. Bandolero 1.